Zovu ga rajska ptica ili ptica sa hiljadu očiju. Od davnina je svojim prelepim perijem i gracioznim hodom privlačio pažnju čoveka, pa je svoje mesto našao u mitovima i legendama starih civilizacija. Grci su ga vezivali za Heru, boginju braka i porodice, a Kinezi su ga smatrali simbolom saosećanja i samilosti. Za drevne hrišćane predstavljao je spasenje i svevidećeg boga. Naravno, reč je o paunu. Danas saznajemo koliko su paunovi osetljivi i kakve uslove im je neophodno obezbediti. Šta se savjetuje za očuvanje zdravlja i imuniteta ove ukrasne živine? Ko su glavni kupci? Prelazimo reku Savu i stižemo u plodnu Maču, tačnije u Salaš Noćajski. Idemo u posetu jednom svestranom mačanskom domaćinu, predsedniku mesne zajednice Salaš Noćajski, aktivnom članu crkvenog odbora i najvećem uzgajivaču paunova u Srbiji. Dragan Lukić pravi je zaljubljenik u rajske ptice i znanje koje je sticao dugi niz godina kroz rad i praksu nesebično deli sa našim gledocima. To je krenulo skoro jedno 15 godina, skoro sada. Kako radim taj posao, krenuo je slučajno jedan par malih indijskih pauna i ljubav prema tim pticama i koja traje do dan danas. Znači, zavolio sam ih, ležem, proširujem i da vam kažem, radit ću to sve dok budemo volje i snage. Išao sam po izložbama, po svim gradovima naše republike i samostalno sam to izlagao. Sam sam, bez ičije ikakve pomoći, a od prošle godine sam i zvanično i član Državnog saveza Republike, živinara Republike Srbije. I mogu vam reći da je to od jačih udruženja. I ja sam došao na ideju tako da sam i ja osnovao svoje udruženje Paun i Salaša Noćajskog. Ja trenutno imam 25 jedinki starijih i izlegao sam do sada 70 komada koje sam već i prodao. Znači, još pre mjeseci i po dana sam prodao i sada imam nekih 30-ak mladih. Ali, znači, ja sebi zacrtam, na primjer, godišnje minimum 100 komada izležem. Znači, trudim se, radim to, volim to, volim kad paunica pronese jaje, kad 28 dana prođe, kad se izleže to pile, to je baš ono za uživanje. Imajući u vidu da ove ptice vode poreklo sa azijskog kontinenta, iz klimata drugačijeg nego što je naš, pitali smo Dragana koliko su oni osetljivi i kakvi im je uslove neophodno obezbediti. Oni nisu puno zahtevni, jedino je malo zimi kad su te veće temperature, mada pa oni su se okalili ovdje, mi kažemo tako okalili na Balkanu, to su indijske ptice iz Indije, Vijetnama, ali su naši pre mnogo godina su našli i svoje mjesto ovdje na Balkanu, tako da su oni godinama kroz jesen, zimu, proleće, znači mi to kažemo kalili se, znači prilagodili se ovom staništu. A kad dođe proleće, leto, znači on može spavati napolje, može spavati na krovu, može spavati na drvetu. Jedino da ih neki predator, lisica ili neki pas, ne uništi. Ali jedino zimi kad ste malo veće temperature, da li da se nekom nekim ciradama zatvori da ne bude promaja. Promaja ne sme da bude. Ili neke zgrade, neki čardaci, neki ambar i šta ja znam. Tako, ko šta ima, kakve uslove. Dakle, najbitnije je sačuvati ih od promaje u nekom kako tako zatvorenom prostoru. Zatvoren da nema promaje i može, neke i minus 20 oni će izdržati, minus 25 oni će izdržati. Sam da vam kažem, ovi plavi indijski, kako mi kažemo, koje svako domaćinstvo ima u Srbiji, iz mog dosadašnjeg iskustva je puno su otporniji sad od ovih belih ili šarenih. Kod beli su za 50% otporniji i zdraviji, beli su nežni. A sad ove nove boje što su se pojavile, i kod nas počinju u Srbiji, na primjer Bugarska, Poljska, Nemačka, gdje su sad kameo, breskva, bronza, i to i oni su nešto, da vam kažem. Ipak ti svakim ukrštanjem sve se dobija, ne kažem, lošija krv, nego jednostavno te boje, te nijanse jesu lepe, ali im zato genetika loša. U svetu trenutno postoji oko 15 priznatih varijacija boja paunova. Ipak, kako nam je Dragan skrenuo pažnju, neki od njih su izrazito osetljive i nisu pogodne za čuvanje u našim klimatskim uslovima. Šta on preporučuje za uzgoj u Srbiji? Trenutno imamo ove 4 standardne, to su plavi, mi zovemo plavi, indijski plavi, šarene, crnokrile i bele. Traže li paunovi još neke specijalne uslove uzgoja?
šta je sa prostirkom i hranom. Ne. To je ona iz porodice fazana. Znači, oko mene ovo trenutno cigla, ali imam jedan deo gde sipam pesak. Gde oni šepuri se, gde oni svoje, kako znači, prkaju. Znači, čisto prirode. Pa šta ono u prirodi? Jede male zmijice, glistice, skakavce. Znači, ali mi opet imamo bogatu hranu, granule, suncokret, tritikal. To je sve bogato proteinima. I što paunu odgovara da ima taj grudni koš i to njegov per je onak da dolazi do izražaja, da se presijava. To što mi volimo, što želimo. Znači, paun kad raširi svoju lepezu, da te boju bude onako fluorocentne, znači da bude ono, znači da uživate. Kako paunice, tako i mi uživamo. Male, kad izležem, tu ipak upojem granulić u reći jedinicu, tu ipak ovaj proizvođač je napravio da ima lek, da ima neki zaštita, da ne bi dobili neki proliv, teško disanje ili šta ja znam. Kuvam jaja, znači to obavezno, kuvana jaja. I, na primjer, to prvi mjesec, dva dana dok oni ne ojačaju, ne opernjaju. E sad, onak idem granula dvojka, e onda kako rastu, prelazimo kao ovi veći, onak idem kukuruz normalno zaštićen, zastupljen suncokret, ja to miksujem, granulice, soja. I da vam kažem, znači, ako je kvalitetna hrana kod mene, znači bit ću kvalitetni pauni. I pauni, mogu da kažem, malo jedu. Oni ne jedu, nije to kao sad neke druge ptice, ali nešto. Oni nisu, pazi, zahtevni jesu, da ih negujete, osjetljivi jesu. Znači, ako ne daj Bože nešto primetite, morate odmah da reagujete. Pitali smo Dragana kako razmnožava paunove i da li je neophodno u te svrhe nabaviti inkubator ili se priroda sama postarala za sve što treba. Ja imam jedne koje pustam po dvorištu, imam koje ne pustam. Imam jedne koje se baš bavim proizvodnjom. U svakom boksu mu je 3 paunice na jednog pauna. I ona snese 6, 7, 8 jaja, pa napravi pauzu mjesec dana, pa nastavi drugi put gde ponovo nose. Paunice su vam najbolje majke. Ona ako hoće da se razleže, pustite. Ako neće, ja faktički kradem ta jaja. Kradem, zato imam 10 ćurki uvek spremni i to je meni inkubator broj 1. Znači, ćurke legu, okreću nogama, povremeno pokvasim i kažem inkubacija do 28. dan treba, ako je jaje oplođeno, 28. dan treba to pile da izađe. Trebate samo obratiti pažnju u sezoni, znači kad počnu ti mali pilići da izlaze, znači ne smu da pokisnu, da se ne pokvase, isto da ih ispratite, da li kunjaju, da li teško dišu, znači koji sve, znači morate posvetiti malo pažnje. E već ja sad, naprimjer sad kad dolazi jesen i kad su to već, on kaže, ulaze u zimu, pa oni sad ovih dana odbacuju mi mitarice, to se kaže, odbacuju svoj rep, oni se povlače u miran život i faktički nema nekih velikih, što jedan deo ostavim za proleće, za tržište, normalno gde je cena veća, a sad sam prodao 70 komada, zadovoljan sam. Opet, nešto sam malo zaradio, nešto i poklonim, nešto malo i budi uginuća, tako da opet da se svede na nešto, opet da kažemo, dobro. U Srbiji mali broj veterinara radi sa pticama, a još manji ima iskustva u lečenju paunova, pa je održavanje dobrog zdravstvenog stanja ovih ptica pravi izazov za odgajivače. Oslanjaju se na preventivnu vakcinaciju, kvalitetnu ishranu i održavanje imuniteta živine. A u slučaju da sve to zakaže, dovijaju se na različite načine. Ja u proleće i u jesen njih vakcinišem i radim od parazita. Stavljam u vodu, šta već ko ima u veterinarskoj da kupi, stavljam u vodu da se očiste od parazita. A oni kad imaju parazite, a oni su znatiželjni, kljucaju svugde, dostignu sve, znači uzmu nešto što im ne odgovara, zapate te bakcile, šta, znači trebaju ih u proleće, u jesen, treba ih očistiti od parazita, obavezno. Ja imam neke antibiotike koje sam ja nabavio iz Evropske unije i to čuvam, uvek čuvam, pošto kod nas u Srbiji nema lekova za paune, da vam kažem, nešto da ih... Onak ima tu nekih mojih terapija, ako je neki proliv, nešto, ja kuvam gunjov list, teško dišu, beli luk, znači miksujem. Znači ima nešto što sam probao i što je pomoglo. Ako već leka nema u Srbiji, ima tako, znači još neki stvari. Znači bitno je samo kod pauna da primetite da li zeva, da li hrče i bitno je samo da odmah stupite da možete da mu pomognete. I izlečenje 1000%. Ja ranim jednom dnevno, da li je to jutro ili večer, ali moram ujutru da pogledam da li je sve okej, da su raspoloženi. Vidite, u proleće kad oni počnu da bučnu, kad počne parenje, kad počnu da krešte, onda paun koji ne krešti, znači neki problem ima.
On dok krešti i dok se okreće, dok se preča, znači zdravje. A čim on ćuti, pogure, znači nešto ga muče. Onak ja treba budem njemu i veterinar, i majka, i sve, da vidim da mu pomogne. Pored lepote kojom plene, pauni su poznati po tome što znaju da budu veoma bučni. Ipak, Dragan kaže da pritužbi na buku do sada nije imao, kao i da su ptice iz njegove odgajivačnice rado viđeni u ukrasu brojnim privatnim dvorištima, ali i naučnim kao i kulturnim institucijama. Za sad nisam imao problema, možda nešto malo iza leđa čuje, ali niko mi konkretno nije rekao, razumijete. I naučili su ovdje na mene, znaju da sam jedini odgajivač ovdje i znaju da imam paune i tako da... Za sad im ne smeta. Zadnjih par godina, na primjer, ljudi kupuju za svoje domaćinstvo, da im krase. Ljudi prave svoje etna sela, uzimaju, ja poklanjam primjer manastirima, znači pauni krase i naše manastire, hvala Bogu ima ih dosta u Srbiji, poljoprivredne škole. Znači, to je jedna lepota, što se kaže, rajska ptica. Jedna lepota koja svako domaćinstvo i svako može priušti jedan par da im krase. Kupci su mi iz Hrvatske, Crne Gore, pokrio sam jedan deo Crne Gore, jedan deo Bosne, tako da nemam problem sa plasmanom. Ja nemam problem sa plasmanom. Znači, uvek mogu da prodam pauna više, uvek. Sada se to brzo završava, pustaju se slike u Makedoniju ili na Kosovu, puste se slika, pravi se cena i to ide na sigurno, znači ljudi dolaze. Znači, ako se dogovorimo u ceni, to je to. I najbolje kad dođu kod mene ovdje kupe, onda kažem drugačije da znam i u koje ruke ide, i da kažem da treba povedu u račun, tako je to. To tako mora da funkcioniše. Preporuka ovog odgajivača je da živinu nikada ne kupujete, a da prethodno ne vidite odakle potiče i u kakvim uslovima je odgojena. Savetuje da, ukoliko je moguće, odete direktno kod odgajivača, jer na taj način imate izvesne garancije. Kad god je u mogućnosti, ovo i sam primenjuje. Ja moram da u četvrtoj, petoj godini kupim muđake ili da promenim ženke. Znači, idem kod ljudi koji možda nisu kupili od mene, da ne bude to krvno srodstvo, znate. Ima još par paunara tih kao što sam ja i onda obavim s njima razgovor, imaš nešto u fulu ili mi ostavi za iduću godinu. Ili ja kupim od dve godine, kupim ja, ili od godinu, kupim i pripremam ga već za treću godinu. Znači, obezbedim samo da mi nije u krvno srodstvo. Najbolje kupiti lično kod odgajivača. Ne pijaca, ne neka berza, ipak kad se dođe kod gajivača pa se porazgovara, ipak ima neke garancije. Tako i ja radim. Ko kupi kod mene u dvorištu, mora biti neke garancije neko vreme. Ne mogu sad posle godinu dana da mi se javiš. Ali naredni mjesec, dva dana, ako je neki problem, ispravit ćemo, namirit ćemo, uglavnom, ta saradnja mora postojati. Treba ljudima pomoći. Ja kad sam počinjao, to nije bilo ni društvenih mreža, nije bilo toliko. Morao sam sam da se mučim. Iako zadovoljan prodajom, Dragan ističe da ništa od ovoga ne bi bilo moguće bez velike ljubavi i predanosti. Jer ovo, kako i sam kaže, nije običan posao. Odlazimo iz Mačve puni dobre energije koju ove ptice nose, sa buketom paunovog perija u rukama.